Kažu ljudi da mačke uglavnom nagrabuse zbog radoznalosti. Ova mačka je rešila da vidi šta se dešava negde između planina i mora na 3 prelepa skrivena mesta. Ne sumnjam da će ovo biti jedno čarobno putovanje. Oduvek sam želela da gledam drvo masline ujutru kad ustanem, uz prvu jutarnju kafu. U tome sam uspela, ali, naravno kao i svaki čovek, uvek ima level up. Danas idem sa Nešom u maslinjak da vidim kako se one gaje, kako rastu, kako se vole zaista i šta nam sve daje. Obožavam masline. Što je vruće, čoveče. Pa, težak dan. Jeste, da. Po ovoj vrućini stajati. Ali dobro, znaš šta, s obzirom da videla sam od jutros da vama ništa nije teško, Naravno. onda mene malo sramota da kukam, tako da prestaću. Naravno, pa kad se radi oko kuća i oko maslina, onda ništa nije teško. Sad se nalazimo konkretno u jednom maslinjaku koji je zapušten malo, kojega bi u stvari trebalo malo to sada srediti, kultivisati. Koze inače mogu pripomoći i konji u tome. Da, vidimo. Da, a na kraju najviše tu posla obavi čovek. Sve to poseče i da bi došle same masline do izražaja. Evo, konkretno ova sada ovde, maslina je mlada koja je izrasla iz staroga stabla koje je nekad neko odsekao i ona sad raste, međutim treba je malo pomoći, malo je okopati, malo je doneti... Da se to prokrči, jel? Tako je, prirodnog đubriva da bi ona lepše rasla i da bi bila zdravija, jer kad je zdravija manje napadaju bolesti. Inače radi se o sorti koja je otporna na mnoge bolesti, pogotovo ove današnje. Mislim pri tome na rak masline i tako nešto, radi se o žutici. Ono što mi je fascinantno je da ste vi bili uporni u Tižizel, da ste kupovali deo po deo zemlje i deo po deo i sređujete, je li tako? Sami, polako, na tenane? Da, pa tako je nekako ispalo. Sad je ostalo na tome da moramo još mnogo toga da uložimo, da to sredimo, uredimo, ogradimo. To sve naravno iziskuje mnogo rada i naravno materijalnih sredstava koje čovjek mora da uloži. Hoćeš li da mi pokažeš sad kako izgleda jedan sređen maslinjak? Da, mislim da je možda sada zgodna situacija da pogledamo kako to izgleda kada je sređeno. Pogled ćemo sačuvati u principu da nam ostane sličan, ali zato će ovaj ambijent u kom se nalazimo biti drugačiji. Čoveče, kakav pogled. Da, to je ono što sam ti pričao. Znači, nalazimo se u maslinjaku koji je, uslovno rečeno, revitalizovan. Sad tu uvek ima posla šta da se doradi. Dobro, ova trava mora da se pokosi kako raste, tako naravno mora. Ali on znači je čist, on je sad pripremljen i one su samim tim što su revitalizovane, orezane, znači dodato im je đubrivo, one sad polako kreću da rastu, da bujaju, da proizvode nove mlade grančice iz kojih onda posle imamo plodove koje posle naravno beremo i obrađujemo. Ona je zahvalna biljka, ona ti vrati na najbolji mogući način. To verujem i to ćemo da vidimo sad. Što ćemo sad da radimo? Pa sad možemo, na primjer, da uberemo zelene masline u ovom sada periodu njihovog sazrevanja. Znači to su rane koje ćemo posle onda da tucamo i da pravimo, kako se to kaže u narodu, tucane masline koje posle onda držimo, konzerviramo u moru, ali pre to postoji određeni proces kako se dođe do toga i posle možemo u određenom periodu, u stvari, onda možemo da ih konzumiramo. Ja se nadam da ćeš mi dati da uživam u njima. Ma naravno. I kao prilog nekom jelu će biti divne, a i same, vidjet ćeš, svidat ćete se. Jedva čekam. Ajmo da Možemo da beremo, pa ćemo da ih pravimo. Može. Ajmo.
E pa onda, malo kasnije, kada sunce malo mine, idemo kod moga kuma Boška da vidimo kako izgleda taj stari mlin gde se prerađuju masline. Može? Može. Da. Daj mi ovog pogleda malo A još. pogledaj, molim te, pogledaj ovu divotu. Divota od života. Da. Meni poslao Neša. Kaže, idi kod mog kuma Boleta, on će sve da ti kaže o maslinama, o mlinu, o svemu što je nekad onako, što se radilo od srca. Kako bi se reklo. Gde smo mi sad, Bole? Kako se ovo zvalo? U Konobi. To je prizemlje kuće gdje smo živjeli, gore je sprat za stanovanje, ovo je Konoba, koja je bač, burat za vino, mlin i tako. Reci mi, kako ovo radi? Odnosno, kako je radilo? Kako je radi i danas. Jel da? Jest. Tu hvali, tu ono skinuto je, kad se renovirala kuća, dođe osovina drvena Da. i dvije šipke, isto drvene, koje su i to okreće konj. On se za jednu veže, i za drugu se veže i on u krug vrti. I ide u krug. Jest. Dobro, koliko nam treba kila maslina da bi se, evo, napunilo ovo? Pa obično je to bilo između 240 i 260 kg, to se mlin zvao. Koja sorta maslina ide uglavnom u ulje? Koje vi ovdje imate? Koje mi ovdje imamo, te idu. To je znači žutica, ona je zastupljena 85%. 5% je crnica i jedno 10% lubrdeška maslina. Te tri vrste dominiraju na poluostrvu Luštice. U zadnje vrijeme počele su, znači u zadnjih 15 godina su ljudi počeli da sade i masline, neke italijansku vrstu, grčku vrstu i tako. Dobro, a što je krompir sad ovdje, Bol? A krompir se čuva ljeti, sad ga čuvamo mi, krompir ovdje iz zemlje vadimo u pola juna. I on je sad, da bi mu kamen davo hladnoću, zato ga držimo tu, da ne bi počeo da klije. Još jednu stvar samo imaš da mi pokažeš, to je u stvari nastavak šta se desi posle kad se ovdje samelje maslina. Kad se ovdje masline se samelju, prenose se tamo, podpresuju se. Hoćeš da mi pokažeš još i to? I da onda znam sve, ko velika što se tiče maslina. Ajmo. To je presa za cijeđenje ulja. I kako to funkcioniše? Evo, ona se sastoji od ovih drvenih šarafa. Dobro. Od ovo, to ovdje je lokalni naziv je kobila za ovo. Dobro, što kobila? Odakle znam. To je stari naziv. Ovo je podkobiljnak i ovo su trupe. Dobro. Ovo je pogač. Ovaj Dobro. dio. A ovaj dio je tijesak. Dobro. Znači tiješ ti se. Dobro. Sad kad mi sameljimo masline, ovo sve skidamo, odvijemo ove šarafe, ove sve i ovo skinemo. Onda na ovaj tijesak postavljamo ove koše koji se... Zašto služi taj koš? Da u njega stavljamo samljevene masline. Aha. Čekaj da ti pomognem. Može. Ajde. To nije. Dobro. U njega on sad ovdje dođe, tu na taj tijesak, njega punimo. Da. Znači, ko fon ga punimo. Zaravnamo, punimo sljedeći. Tako, za 240 kila treba 6 ovakvih koša. Ovo se koš zove. Dobro. Stavimo ih, naslažemo, ponovo s ovim pritiskamo i onda ide po jedna trupa, ova. Jer je to visoko gore. Zavijemo skroz dok dođe do dna šarafa. Ponovo to odvijamo, stavljamo drugu trupu. Sve zavisi koliko... Znači, na manje koša treba više trupa ti. Razumem, da. A reci mi, još uvijek je u funkciji? Još uvijek je u funkciju. Koliko ima godina? Pa što znam sad, da ne računamo, 1898 je proizveden. 1898. Jeste, evo možete slikat, tu ima. I od tad radi? I od tad do dan danas radi.
kako smo se izborile za ovaj sto, boga mi. Ja, ali ovaj vetar što mi prija, Da, ovaj neki da. zapadni, tako, donosi dobru energiju. Ja Da. čekam da počnemo. Onda da počnemo. Šta ćemo danas, kako to uopšte da im predstavimo ljudima, kako oni to uopšte da dožive, a nisu sa nama ovde da opipaju ovo, da osete ovaj miris jode, ove soli. A znaš šta? Sve ovo, kako da im to dočaramo. Sastojci. Najbolje. Ajde, sastojcima i malo ćemo da pričamo. Znači, početak cele priče u stvari kreće iz maslinjaka. Da. Zato što u maslinjacima raste pre svega divno povrće, voće, u hladovini krošnji maslina, ali tu postoji jedna predivna, čarobna ptičica koja se zove crvendać. I? Crvendać se zove zato što ima crvena, ovako potpuno prsa, jarko, naranđaste, skoro crvene boje. Ona je potpuno mala, slatka sa malim kljunićem, predivno peva i kada je proleće i jesen, oni se zapravo vode ljubav crvendači u maslinjaku, naseljavaju maslinjak i prave mala gnezda. Dobro. Ta gnezda ćemo mi danas, Keti, da pravimo samo od jednostavnih sastojaka, ali dočarat ćemo ih kasnije sa onim što je unutra. Morskim sastojcima sa dodatkom... Sa dodatkom maslina, jer crvendać pravi gnezda u maslinjacima. Znači ovako, u brašnu već smo ubacili malo praška za pecivo. Dobro. I sada može da bude bilo koje brašno, znači integralno ili glatko ili oštro. Dobro. Sada ćemo dodati putera. Okej. Soli? Tako je, moramo malo soli da ubacimo. I dodat ćemo jedno jajce. Jer u gnezdima uvek i budu jaje normalno. Sada ćemo da napravimo stvarno vrlo jednostavan recept za korpice. Morat ćemo malo i bibera, Keti, da Dobro, stavimo. dobro. Evo. Da onako malo dobijemo mrvice tih. Tako je, u gnezdašcu stvarčica koje se nalaze. I sad ćemo malo rukama da ga doradimo. I onda ćemo da vidimo šta će dalje da se dešava. Pravimo test zapravo za korpice, odnosno gnjezda, koje ćemo ubaciti u naše male modlice i onda ćemo to da probamo da ispečemo. Obožavam ove tvoje modlice, super su. Ne, ali stvarno super su jer tanke su. I jednostavne su, znači nisu neki kič, neke sad tu ornamentika koje su nepotrebne, jer sve lepe stvari zapravo su jednostavne. Upravo. Sad ćemo malo još da ga izvadimo, da ga doradimo na stolu. Sad, pošto nam trebaju korpice, znači onako moramo da imamo i sa strane, da bude baš onog gnezdašca, dole ćemo malo da izdubimo. Ajde ti napravi prvo da vidim kako ti to radiš. Znači moramo malo veću kuglicu, to hoću da ti kažem, ne kao kad pravimo neki keks ili kolač, stvarno nam treba gnezdašci iz koga ne smiju da ispadnu jajarci i mali ptići, mali crvendaći. Tako da ćemo Tako da ćemo ovako izdubiti, a sa strane im napravimo ovako, znaš, da ne mogu da ispadnu ivice. Dobro. A dole ćemo malo da ih izdubimo, prosto da imamo unutra prostor. Zamenjali smo pozicije. Da, dobro. Ti ćeš šta, a ja ću šta. Evo ovako, ovdje ćemo da pripremamo preliv, a ovdje ćemo da pripremamo nadev. Dobro. Paralelno idemo priču. Moram da kažem, glavni i osnovni sastojak je maslina žutica, najuljanija vrsta na svetu koja postoji, koja daje 25% maslinovog ulja u svojim plodovima. Ti si sa Nešom vidjela kako izgleda rana berba, od koje tucnemo svaku, odgorčimo je, stavimo je u more. I danas ćemo ih upotrebiti. Mi smo to pripremili tako što će one biti glavni sastojak, iseckali smo ih već i iseckane, odgorčene, tucane masline stavit ćemo zajedno sa lukom koji si mi ti pomogla da iseckamo. Hvala ti puno, jer je ovaj recept pravljenja crvendačevih gnezda zaista komplikovan, ali preukusan. Idemo dalje. Ovdje će nam trebati naravno i maslinovog ulja, bez koga ne možemo da zamislimo mediteransku hranu. Ništa bez maslinovog ulja. I dodat ćemo maslinovo ulje u gnezdašca, odnosno u nadev. Sad,
biljka koja obavezno mora da raste u svim baštama Mediterana je peršunov list. A pre toga ću te upoznati sa malim slatkim inćunima iz našeg... Malim slanim, misliš? Da, I treba nož, ne? Slatki, zato što su ukusni, a slani su do bola, ali oni će tu svoju morsku slanoću da izgube u svim ovim sastojcima. Ja ih ovako nekako, ne znam, imam neke svoje fazone kako ja to radim. Nešto su mi previše nežni da ih sečem nožem, a dovoljno su mekani da možeš i ovako da ih... Znaš šta, mnogo je lepo kad se vide sastojci, ja uvek nekako volim da mi se sve vidi šta je u tome što ja sam isto to spremila. volim. Pa da. Ti ćeš da pripremaš prelev. Karamelizovani luk. Tako je, karamelizovani luk, malo ćeš staviti ulja kao podlogu, bez njega ništa, normalno, i ubacuješ luk, a onda ćemo malo da podlijemo sa, vidjet ćemo sa čim reći ću ti, a mi ovamo stavljamo u nadev pripremljene inćunčiće. Sad ćemo da isickamo peršunov list. Ej, to baš super. Jer peršunov list je stvarno nešto bez čega ne može da se zamisli ni jedna mediteranska bašta. On voli ovu klimu i mi smo presrećni zbog toga što ga imamo svaki dan u kuhinji. I iz vaše je bašte. Da, pri tome je jako zdrav. Kaži mi, molim te, šta dalje stavljamo ovdje? Sad ćemo da podlijemo malo sa crnim vinom. Dobro. Koje mi pravimo u našoj proizvodnji. Naravno domaćoj, i to je nešto što je predivno. Ko se bavi vinom najviše? Pa to je više Nešina priča, ali ja mu jako pomažem najviše kad treba da se popije. Ovamo stavljamo peršun u nadev. Evo ga. Bravo. Žizel, sipala sam vino. To je tvoj čarobni sastojak. Ne, imaš drugi. Ovo je moj čarobni sastojak. To je med koji proizvodi moja sestra. Stvarno? Sa svojim suprugom, mojim zetom. Čarobni med, organski, potpuno pun vitamina i sa njim ćemo da zasladimo ovaj predivni preliv koji ti praviš, a ja ću paralelno da ubacim dok se to još malo iskrčka. Također jednu jako zanimljivu mediteransku biljku, ona se zove komorač. Dobro. Semenke komorača su nam potrebne također ovdje u našem nadevu, jer komorač također raste ispod maslina. Znači sve smo spojili, sve je u srodstvu i sve je puno vitamina, jedva čekam. Još jedna stvar, bez kojeg se ne može. S obzirom da nam je maslina glavni junak, ajde kaži mi još nešto o tome. Europea, ole europea, svejedno, kako hoćemo na latinskom, je večita biljka. Jer ona koliko god je orezuješ i koliko god je stara, ona ponovo raste, ponovo daje izbojke, ponovo se regeneriše. To sam vidjela danas. Pa neverovatna biljka. I iz jednog drveta raste drugo. Tako je, i živi beskonačno, znači bez granice. Također ona jako lepo sarađuje sa limunom. Dobro. Citrusi su puni vitamina. I sad C stavljamo vitamin njega. nam treba. Limun ćemo da iscedimo u naša gnezdašca buduća. Da. Jer malim ptićima također trebaju vitamini. Znači, evo ga, on će nam dati jedan zaista krajnje onako mediteranski posljednji onaj ukus. Evo ga. Ja ću dodati još možemo i samo ovako malo malo da se namažemo sa njim, zato što je dobar za kožu. Ne ljutiš se da ja... Molim te, što Ne, pa više to to je tvoj lepše. recept, molim te. To je zdravo. Moram da pitam. Ovdje da pomešam ovako nadev, da ga lepo izmiksam. U principu, neko to radi u kuhinskom secku ili nekom mikserčiću, ali meni je lepo i ovako, da bude krupniji sastojci, a da se vidi šta je šta. Meni je uvek to lepše. Malo je robusno, ali nema veze. Neka, da se osjeti tu sve. To je sve. naš fazon, šta sad? Još malo bibera, da začinimo onako da bude svega i svačega zanimljivo. I što se nadeva tiče, Keti, ja mislim da je on spreman. Meni to deluje potpuno spremno. Ovo je okej. Kako tebi ide sa lukom? Kad ti odeš po korpici, dok se vratiš, on će već da bude kako treba. Ja mislim da će to biti okej. Žizela. Stigoše korpic. Ja se mnogo radujem. I ja to čekam. Pošto su nežne i tek smo ih doneli. Polako. Da, moramo baš onako osjetljivo. I ovako, prvo ćemo lagano da ih napunimo
prelivom. Dobro. Mali crvendaći Jao, idu na vidi. dno. Da, rasporedi. Tako. Dobro. Okej. I sad ćemo da stavimo ostatak gnezda koje ide gore, onako fino, Super. da to napunimo. Joj, Bogato. vidi što su medene. Sve ćemo prvo da napunimo, pa ćemo onda ono za Ne, kraj meni što su sam te ti boje pričala. fenomenalne. Da, stvarno pravi Odlično. Mediteran. A i ukus je verovatno, vidjet ćemo šta smo uradile. A znaš šta, imam predlog. Ajde da ti i ja napravimo nama dvema prvo, da prožderemo, a Ja, tek onda da strašno. nastavimo dalje. To je tako Pa šta za njih ostane? sebično. Jeste. Ali šta ćemo kad ne možemo da izdržimo? Ali šta da radimo? Ali znaš šta, ide još jedan tajni sastojak na vrh. Da. Znaš da sam ti to rekla? Sad Yes. moramo da ga otkrijemo. Pa, Ništa bez mojih koza, one su ti prisutne i u štali, i u divne, maslinama, divne, i u predivne. maslinjacima i svuda i moramo malo tog njihovog ukrasa da upotrebimo, a i ide. Pazi kako je slatko, kao neke male ćupice gore na vrhu, da. tog zelenila i tog bogatog I gnezda. fenomenalno će ići. Ja, ovo mi je strašno. Izvoli. Rekla bih ti živeli, Da. ali ovako. Prijatno. Ovo je, No šta sad? Idemo po vino. da. Ništa nam više ne treba. A ovo ćemo da punimo njima posle. Mote misliš? kad zađe sunce, da. Tako je. Doviđenja, prijatno. Come